PKB korporacija. Osnovana davne 1945. godine u Pančevačkom ritu, dugo je bila jedna od vodećih kompanija u zemlji i u oblasti primarne biljno-stočarske proizvodnje. Glavna delatnost bila je proizvodnja sirovog mleka, odnosno mlečno govedarstvo, kao i proizvodnja stočne hrane, uglavnom za sobstvene potrebe, ali i deo za eksternu prodaju. Ova bela kuća srpskog agrara sada je otišla u ruke strane kompanije Al Dahra. Mi smo vas na našem portalu pitali šta mislite o privatizaciji PKB-a. Evo šta ste nam vi rekli. Najveći broj vas izrazilo je tugu i reklo da je prodaja PKB-a velika šteta po srpski agrar. Bilo je i onih koji misle da smo mi sami krivi što nismo uspeli da zadržimo ovako značajnu kompaniju. Samo 6% vas je reklo da ne treba žaliti za onim što je bilo. A bilo je i onih koji smatraju da je ta priča odavno završena i da se sada oko toga diže prevelika i nepotrebna galama. Kakav je vaš stav? Svake nedelje na poljoprivrednom portalu agromedia.rs očekuje vas nova anketa. Učestvujte i vi, uporedite vaše mišljenje, iznesite vaš stav.